put prohodan i slobodan za dostavu hrane i lekova za azilante smeštene u dve privatne kuće, ali i ljude koji brinu o njima, to bi trebalo da bude olakšanje. Juče su nam rekli da su došli lokalci koji hoće da nas biju. Mi se pitamo zašto da nas biju, zašto? Daće Bog da nam ovde bude bolje nego što nam je bilo u Bogovađi. Imali smo problem u selu u kom smo bili. Sada će vlada Srbije da nam pomogne. Jako smo zahvalni. Prvi put vidim sneg. Velika sreća za mene, ali mi nije lako. Međutim, činjenica da su videli prvi sneg i da su posle dugo vremena jeli u toplom, verovatno neće izbrisati sećanje na sumornu dobrodošlicu. Blokadom puta njima je presečeno i snabdevanje hranom i ogrevom. Međutim, meštani to negiraju. Juče je otišla i voda i hrana njima, sve. Nije tačno da mi nismo pustali. Sad smo pustamo sve mleko da ko skuplja. Hitnu pomoć, sve pustamo. Da li je fašizam ako neću ja u komšiluku da imam samo preko ograde 200 ljudi koje nikad nisam očima video, koji su ko zna kakve ratne prošlosti, ko zna kakvim bolestima zaraženi. Da li je to fašizam? Ima li igde u svetu neko takvih 200 komšija? U komisarijatu za izbeglice kažu da razočaranje i zabrinutost zbog situacije koja se dešavala prethodnih dana polako iščezava. Mi više nemamo nikoga u šumi. Ljudima je obezbeđeno, pa čak i u Vračevićima, najstabilnije snabdevanje hranom, ogrevom, vodom i svim drugim potrepštinama. Javljaju se i različite inicijative za jednotrajnije rešavanje ovog problema i ja, evo sad mislim da smo, uprkos svemu, znate, i paljenjima baraka i blokadama i ne znam već čemu, uprkos svemu da smo mi svi zajedno na dobrom putu. Cucić kaže da ćemo brigom o azilantima sačuvati obraz i njima omogućiti da dostojanstveno i normalno borave u Srbiji do rešavanja njihovog zahteva.